I ono što je verovatno bitno oko poligona, mislim da je u poslednje vreme to je izazvalo pažnju. Stari poligon za obuku i vršenje ispita, vozačkih ispita, je prestao da ispunjava uslove 26. septembra. Vjerojatno svi znate o čemu se radi. Nakon toga i pre toga lokalna samouprava, odnosno komunalac, je preduzeo sve neophodne aktivnosti i one su završene tokom ove nedelje na obeležavanju, odnosno završene su aktivnosti na obeležavanju za kategoriju A i B. Za ostale kategorije još uvijek su aktivnosti na sređivanju i obeležavanju poligona u toku. Procedura, i tu je došlo do nekih nedoumica, poligon kao takav, niti lokalna samouprava ne konkuriše kod uprave saobraćajne policije, nego svaka škola za obuku vozača to radi zasebno. I ona, pored određene dokumentacije koju treba da posjeduje, svaka škola podnosi zahtev za proveru ispunjenosti uslova. Jedan od uslova je i poligon. Koliko je nama poznato, komunalac je sklopio ugovore o korišćenju poligona sa sve četiri škole koje trenutno aktivno sprovode obuku vozača. Nakon što je to učinjeno, svaka škola se obraća upravi saobraćajne policije. Oni delegiraju ta ovlašćenja na nas. I do sada je jedna škola nam se obratila. U sredu smo proverili ispunjenost uslova i dokumentaciju. Nije bila dokumentacija kompletna. Danas će doneti, odnosno kompletirati sve kompletno i u ponedeljak će se to naći upravi saobraćajne policije na odlučivanje. I ta škola bi trebala u vrlo kratkom roku nakon toga da krene sa obukom i sa ispitima za A i B kategoriju, napominjem. Znači, CD je još uvijek... C je jedina tehnička škola koja ima svoj poligon da sprovodi u okviru svoje autoškole. Druga škola je podnala zahtev i dobila je termin 18.10. Za nju ćemo također sprovesti. Imamo informacije da su i ostale dve od vlasnika autoškola da su podnali zahteve, pa vidjet ćemo kad će nas obavestiti, dobit će i one termine. Što se tiče uprave saobraćajne policije, imamo uveravanja da će maksimalno ubrzati proceduru, da neće do njih biti, znači samo kad škola ispune uslove i podnesu adekvatne zahteve. Trenutno je do njih.